Što je urađeno u pripremnom periodu, urađeno je. Beli nisu blistali u poslednje dve provere u Pirotu, ali šef stručnog štaba Dejan Čelar veruje da će u subotu radnički protiv grafičara biti na visini zadatka. Ono što je sigurno nakon ovih pripremnih utakmica da će nam trebati još malo vremena, međutim to ništa ne mora da znači. Borba za bodove i takmičarske utakmice su skroz druga dimenzija fudbala i ja to ne želim da koristim kao izgovor za ove utakmice, mi nismo bili na željenom nivou, međutim to ne mora ništa da znači, ponavljam još jednom i ja uvek verujem i nadam se pobedama. U goste nam dolazi jesenji prvak, bit će to pravi derbi, Čelar je optimista. Ponekad kad slušam izjave iz klubova koji su naša konkurencija, otprilike pola lige se najavljuje za viši rang takmičenja, ponekad se zamislim u kako jakoj ligi se takmičimo. Mi ćemo gledati sebe, kao i uvek, počinjemo od toga da nam je primarno da obezbedimo opstanak u ovom rangu takmičenja, pa dokle stignemo. Ono u što ja verujem, to su dve stvari. Prvo, ambijent u kom radimo, gde je ogromna podrška kluba, ne pravi se nikakav pritisak. Od strane navijača takođe nema pritiska, svi su pozitivni, svi nas podržavaju od prvog dana, od mog dolaska ovde. Sa druge strane, ekipa im je vraćala dobrim rezultatima i igrama do sada. I druga stvar u kojoj verujem je naš rad. Miloš Spasić još nije u punoj formi, ali voli da igra velike utakmice. Grafičar nije slučajno lider. Veruje da će Beli protiv odličnog rivala pružiti svoj maksimum. Očekuje nas vrlo teška utakmica, dolazi ekipa koja je lider na tabeli. Upoznati smo sa tom ekipom, ni malo ekipa za respekt, ali normalno igra se u Pirotu, tu se mi pitamo. Očekujem da nas podrži i publika, mi ćemo ući u utakmicu maksimalno motivisani i spremni i nadati se najbolje. Spasić hvali i nove saigrače iz napadačkog reda. Fenomenalni su momci, lepo smo ih prihvatili, to je to, očekujemo od njih najbolje, ipak to su deca iz Čukaričkog i očekujemo da pomognu u borbi za play-off. Utakmica prvog kola prolećnog dela prvenstva Prve lige Srbije, Radnički grafičar, igra se u subotu na gradskom stadionu sa početkom u 14 sati.